Чудесен. Комшинице, имате малко време да ми помогнете? Имам. Само да притиснете купок. И какво да сте плакали? Остала съм без посла. Данас остати без посла ни е баш приятно. Не ни тако страшно. Радила съм на дивляка само за бакшиш. Е. Търсо! Притисните купок. Не то! Друго педал, лево! Ето! Пустите! Притисните! Пустите! Притисните! Е, държите сад. Ружо, имали сте среće што сте ми данас срели. Наћи ћемо неку нову шљаку. Јел да притискам куплунг? У ова два блока нема ни један женски фризерски салон. Оштампат ћемо обовештења и убацит ћемо у поштански сандучиће. Биће посла до гуше. Један мој другар ради у штампарији. Сутра ће нам то натруковати.